10. dan je od tragedije bez da javnost bilo koju informaciju o tome zna. Tužilaštvu koje uklanja sa lica mesta materijalne dokaze koji bi pomogli da se sprovede nezavisna istraga. Ili možda da verujemo sudovima koji oslobađaju privilegovane za gaženje na pešačkom prelazu, a osuđuju penzionere na kaznu zatvora koji nemaju novac da plate kaznu za prekršaje, a onda u zatvoru umiru u najgorim mukama, jer niko ne vidi i nema kontrolu nad onim što se sa njima radi. Jesu li to te institucije koji nam obezbeđuju da dišemo najzagađeniji vazduh u Evropi, a vrlo često i u svetu? Jesu to te institucije koje će da nam garantuju da će projekat Rio Tinta da se uz najviše ekološke standarde realizuje? Pa ja tim institucijama ne verujem. Ne zato što ne želim, nego zato što su me uverile da ne mogu da im verujem. Zaboravili smo šta znači biti državni službenik, šta treba da radi ministar, šta treba da radi tužilac, a šta treba da radi sudija. Da ministar u vladi Republike Srbije ne može da vozi automobil od 660.000 evra, dok njegov kolega građanima predlaže da provedu dan na 2 jaja od po 11 dinara. Da ne može tužilac u svoje plate da kupi 2 stana na Beogradu na vodi, gde kvadrat košta 9.000 evra, dok građane izvršitelji iseljavaju za par stotina. Poštovani gledalci, imali ste priliku da vidite 2 inserta iz govora mog večerašnjeg sagovornika, a on je advokat i ustavobranitelj, gospodin Jovan Rajić. Jovane, dobro nam došao ponovo u naš beogradski studio. Hvala na pozivu. Eto, kao što rekoh, naši gledalci sada imali priliku da vide isečke, to su ti popularni šorcevi na društvenim mrežama koje mi priređujemo uglavnom nakon protesta, kada ih ima i najviše, nekako je najpotentnija to sredina za takve snimke, i ja bih krenuo upravo od povoda tog tvog govora, tog tvog nastupa, pojavljivanja, odziva zapravo organizatorima protesta 11. novembra u Beogradu. Ja sam lično vas pozvao nakon toga, želeći da priredim neku emisiju. Meni je lično taj govor bio nekako najupečatljiviji, iako su možda oni nakon toga bili emotivniji, ali mislim da je bio najsveobuhvatniji. Dotaći ćemo ga se tokom emisije, ima tu zanimljive stvari na koje verujem da moramo podsjećati, a koje su u kontekstu onoga kako sam vas i najavio, dakle, ustavobranitelja. Zbog čega ste se odazvali tom pozivu i kako vi gledate na taj događaj? Ja mislim da je civilizacijska obaveza svakog građanina da na način na koji može da doprinese borbi za vladavinu prava, za poštovanje zakona i ustava zemlje u kojoj živi. Ja negde kao advokat i kao neko ko se bavi pravom svaki dan, po ceo dan, smatram da u ovoj situaciji, da ova cela situacija oko nesrećnog, odnosno tog rušenja nadstrešnice u Novom Sadu jeste stvar prava, vladavine prava, stvar problema koji ova država ima sa korupcijom i stvar toga da u ovoj državi zakon, nažalost, više ne znači ništa i da ga oni koji o njemu treba najviše da vode računa niti primenjuju, niti utiču na to da se on primenjuje. S tim u vezi, ja moram reći da kada su takve stvari u pitanju i kada je u pitanju ovakva tragedija gde su zaista, gde se gubi ta granica, da kažem, toga da li je u pitanju politika, ko organizuje protest, sa kakvim ciljem organizuje protest i sve ostalo, to prosto se ne postavlja pitanje. Ja sam organizatorima, a organizatori su bili, organizovala je protest opozicija, ja sam zaista bez previše razmišljenja prihvatio da govorim na tom protestu, jer smatram da je organizovan sa plemenitim ciljem i sa plemenitom
namerom i nisam to zaista dovodio u pitanje ni jednog trenutka da li treba da učestvujem u tome. Dobro, sad, hajde da malo, zahvaljujući ovim vašim rečima, produbimo priču. Ja ću pre svega podsjetiti na ono što je suština, a ona se tiče toga da ljudi, dakle, evo, citirat ću direktno, oni nisu stradali, nije se dogodila nesreća i njih sudbina uzela spletom okolnosti. Oni su ubijeni, njih su ubili korupcija, kriminal, neobjavljeni ugovori, nečiji nemar i pohlepa. I zato smo mi danas ovde, da tražimo odgovornost, da tražimo pravdu, narod je gladan pravde. Odakle da krenemo? Od korupcije, kriminala, mislim sve je to onako srodno, sintetički uvezano i to ustavobraniteljstvo se upravo i odnosi na sve ovo o čemu ste govorili u početku tog svog govora, pa evo dajem vama reč da vi optirate za dalje tok. Pa da, lepo ste rekli, sve je to povezano, dakle do ovoga je dovela činjenica da vlasti ove zemlje, ajde da krenemo od toga, od tog problema okvirnog, kako se zaključuju ugovori kojima se realizuju ovi projekti. Dakle, Republika Srbija ima svoj pravni okvir, neko može da kaže da on nije dovoljno dobar, ja smatram da je dovoljno dobar da kada bi se primenjivao na adekvatan način, ovakve tragedije se ne bi dešavale. Nažalost, mi imamo situaciju da ovom zemljom vlada grupa interesna koja ne poštuje pravni poredak ove zemlje i koja na svakom novom ugovoru sa stranim investitorom praktično suspenduje taj pravni poredak. Kako to izgleda? To izgleda tako da država Srbija potpiše ugovor sa stranim investitorom ili sa stranom državom iz koje investitor dolazi, gde se ona obaveže praktično u tom međunarodnom ugovoru se obaveže da se neće primenjivati pojedini propisi koji se primenjuju u ovoj zemlji. Naprimer, zakon o javnim nabavkama ili, naprimer, zakon o radu ili, naprimer, pravila koja se odnose, odnosno zakoni koji se odnose na pravila konkurencije. Dakle, neposrednom pogodbom sa određenim investitorom ili u dogovoru sa određenom državom se tim investitorima daju određena prava, država se obaveže ili se ne obaveže eksplicitno, ali sakrije te ugovore koje sa njima potpisuje, a tim istim ugovorima njih praktično oslobodi odgovornosti po našem pravnom sistemu i po našim propisima i kaže za ovaj konkretan posao, za ovaj konkretan projekat primenjivaće se neko drugo pravo ili konkretnije, neće se primenjivati pravo Republike Srbije, ali će se u dogovoru sa državom zapravo definisati ti međusobni odnosi. I to je, rekao bih, prvi korak i prvi problem koji postoji kada je u pitanju odnos sa investitorima. Dakle, javnost nema saznanja koja se pravila na njih odnose. Država, umesto da štiti svoj pravni poredak, ona zapravo štiti te investitore od primenjivanja našeg pravnog poretka. I treća stvar, taj magloviti, da kažem, međusobni odnos dovodi do toga da ti investitori mogu da to zloupotrebljavaju na načine na koji njima odgovara. Onda dolazimo do ove konkretne situacije, dakle do ovoga što se dogodilo u Novom Sadu, gde vi sada, ne znam, 15-20 dana nakon što se nesreća dogodila, vi zapravo nemate nikakve odgovore. Pohapšeni su neki ljudi koji su bili na protestima, za koje nije zapravo utvrđeno uopšte šta su radili na tim protestima. Dakle, ne postoji neki konkretan snimak, osim za gospodina Ješića, za koga inače i taj snimak koji postoji direktno ga oslobađa odgovornosti za ono što mu se stavlja na teret, imajući u vidu da se policija nije legitimisala, ali imate ljude koji su pohapšeni, koji su politički aktivisti, koji nemaju zapravo nikakvu inkriminaciju koja proizilazi iz tih snimaka, dok one momke sa kapuljačama, za koje se ne zna da li razbijaju u jednom trenutku gradsku skupštinu u Novom Sadu, u drugom trenutku hapse i izvršavaju civilno hapšenje nad demonstrantima, dakle ne zna se ko je policija, ko je parapolicija, dakle njih niko ne privodi, niko nije odgovoran za ovo što se dogodilo sa rušenjem nastrešnice, dakle tužilaštvo sprovodi istragu već, ne znam, 15 dana, niko nije uhapšen, tu se sada naravno vaga ko najmanje zna i
najmanje mogao da progovori kada bude uhapšen. Dakle, imate jedno potpuno rasulo pravnog sistema. U takvom sistemu i u tom kontekstu sam ja i izneo ove tvrdnje koje ste vi citirali malo. Da, ja bih se sad nadovezao, evo, postavljate pitanje, dakle, jer nam govore da sugerišemo da budemo spokojni, da verujemo u institucije, da će one odraditi svoj posao, pa ste vi postavili pitanje da verujemo u policiju, evo sad ste i objasnili zbog čega to ne bi trebalo da bude slučaj, ili da verujemo recimo u tužilaštvo koje ne vidi rušenje Savamali, pad helikoptera, tetku iz Kanade, 24 stana u Bugarskoj, ali zato procesuira srednjoškolce za navodno rušenje ustavnog poretka, tužilaštvo koje ćuti već, evo, sada i 16. dan, o tragediji bez da javnosti da bilo kakvu informaciju o tome šta preduzima tužilaštvo, koje uklanja materijalne dokaze sa mesta na kome je život izgubilo sad već 15 osoba dok vi i ja razgovaramo. Sada, ovo mi je zanimljivo, ovo oko rušenja ustavnog poretka, negde se to kao krivično delo profilisalo kao sada negde omiljeno krivično delo, tako da kažem, ovoj vlasti. Da li stičete takav utisak? Apsolutno. Ovde je pritvor postao kazna koja se izriče ljudima koji protestuju, koji su politički aktivisti. Ovde pritvor nije mera obezbeđenja prisustva nekog ko je sumnjičen suđenju, ono što bi trebao da bude. Dakle, vi pritvor određujete, čisto da gledalci znaju šta kaže zakon i šta kaže praksa i zbog čega je pritvor ustanovljen kao ultimativna mera obezbeđenja prisustva okrivljenog. Dakle, ako postoji indicija da bi on, ne znam, mogao da pobegne iz zemlje, da bi mogao da utiče na svedoke, da bi mogao da uništava dokaze, vi tada tu osobu pritvarate i to kao poslednju meru, ako ni jednom drugom merom, uključujući i kućni pritvor, ne možete da obezbedite da se to neće dogoditi. Mi se u poslednjih par godina ovde suočavamo sa jednom drugom tendencijom, vrlo opasnom, a to je da se ljudi stavljaju u pritvor, najpre se određuje zadržavanje 24 sata, 48 sati, pa onda se određuje pritvor 30 dana, kao kazna, iako i tužilaštvo i sudija koji određuje tu meru, znaju da oni na kraju ne mogu da budu osuđeni za to delo koje im se stavlja na teret. Zbog čega? Zato što da bi se oni odvratili u tih 30 dana provedenih u pritvoru, nikom nije prijatno da bude pritvoren, da se razumemo. Da bi se oni odvratili da u budućnosti se uopšte oglašavaju, da bi ih to slomilo psihički, da bi poslalo i drugima poruku kako će proći ako to budu radili, ako se budu previše bunili, tako je. I vi sada imate, nažalost, sudije i pazite, ne samo nadležnih sudova, vi imate jednu vrlo opasnu stvar da je poslednji put, dakle, prekršajni sud odredio meru pritvora za trojicu aktivista koji su navodno kao grupa, tog trećeg su dodali Jevđenija, zaboravio sam prezime, izvinjavam se čoveku sada i upoznali smo se i poznajemo se, ali trenutno sam zaboravio prezime. Dakle, dodali su treću osobu koja nije bila u toj grupi uopšte. Zašto? Zato što ako su delovali kao grupa, može da se odredi pritvor. I to je odredio prekršajni sud. To je jedan vrlo opasan presedan. Ne bi to bio problem da se određuje i u drugim situacijama. Ali vi imate, recimo, kad uporedite praksu sudsku, vi imate incident kod Beton hale, gde su navijači razlupali restorane. Meni je kolega Ninić, na primer, poslao te presude sve, koje sam ja priložio u jednom od svojih predmeta u kojima sam zastupao jednog od aktivista. Vi imate preko 30 presuda gde su sve prekršajne kazne, gde je polupan inventar u ogromnoj vrednosti, razumete? I to je sve tretirano kao prekršaj. A ovde se ljudima stavljaju na teret ozbiljna krivična dela i ono što je najveći problem ovde. Ti ljudi se uplaše i slome se pod mogućnošću da idu uopšte u pritvor na tih 30 dana. I onda njima tužilac kaže, ajde mi da sklopimo sporazum, da vi lepo priznate krivicu, nećete ići u pritvor, uslovno ćete biti osuđeni, a onda dobiju i nekog advokata po službenoj dužnosti koji, recimo, ne znam kako, to je pitanje dobro i za call centar komore i za sve ostale, recimo imate, 12-13 privedenih, imate jednog advokata koji dobije 4-5 predmeta odjednom, pa dođe pa im kaže, ajde,
nagodite se vi sa tužilaštvom, priznajte delo, lakše vam je tako, pa ćete da idete kući. Dakle, ovo je jedan korumpirani sistem pravosudni koji uključuje i advokate, i tužioce, i sudove, i koji zapravo umesto da garantuje pravo svakome da ima pravo na odbranu, da ima pravo na fair suđenje, zapravo uvlači te ljude u tu korumpiranu mafijašku hobotnicu koja im uskraćuje neka elementarna prava. Mogu misliti šta se dešava na višim nivoima o kojima ja nemam saznanja i posredne dokaze. Ajde da zaokružimo... Neposredne, izvinjavam se. Da, ajde da zaokružimo ovu priču sa ovim vašim pitanjem kome da verujemo, kojim institucijama, da zaključimo vašim rečima da kandidujete to nepoverenje sudovima koji oslobađaju privilegovane za gaženje na pešačkom prelazu, a osuđuju penzionere na kaznu zatvora jer nemaju novca da plate prekršajne kazne i koji u zatvoru umiru u najgorim mukama i nakon višednevnog maltretiranja koje niko ne primećuje. Jesu li to, sada zaključujete u potpunosti taj deo izlaganja uvodni, jesu li to te institucije kojima možemo da se zahvalimo zato što dišemo najzagađeniji vazduh u Evropi, a često i na svetu? Hoće li te iste institucije da nam garantuju da je rudnik litijuma bezbedan za nas, što je posebno zanimljivo u kontekstu ovoga o čemu ćemo pričati, nastrešnice? Ja tim institucijama ne verujem, ne zato što ne želim, već zato što su mi dokazale da ne mogu da im verujem. S tim u vezi, a da se nadovežem na ovo za rudnik litijuma, dakle, mi imamo sada slučaj ove nastrešnice koja je duboko potresa ovog zločina, dakle, koji je očišćen, mesto zločina koje je očišćeno i vidimo sad i recimo i predsjednika pre nekoliko dana kako obilazi ponovo najveće gradilište, kako on i Siniša Mali, ministar finansija, kažu u Evropi, nosi pljeskavice Kinezima koji bi trebalo valjda da se staraju za sve ove ekološke uzuse, da tako kažem. Kako mi možemo da očekujemo ne samo rudnik litijuma, nego EXPO, sve te infrastrukturne velike projekte, kako narod treba sada da se osjeća nakon ovoga? Pa, znači šta, ja znam kako se ja osjećam, a na narodu je da proceni da li je to ono u šta on veruje i da li je to ono što njemu pruža uverljive dokaze. Meni je neverovatno, na primjer, da ovde apsolutno svaka tragedija ne postoji 3 dana mira, empatije i sa strane vlasti, dakle, nečega što predstavlja onako situaciju u kojoj se oni zamisle i kažu čekaj, ajde da povučemo ručnu, možda smo malo preterali, možda ovo treba da se preispita, dakle, konstantno je to stanje neka permanentna predizborna kampanja, neka borba za glasove koja trenutno, ja mislim da apsolutno nikome nije prosto u prvom planu. Imali ste onu sliku Vučićevu sa groblja, onaj Instagram, one užasne Instagram fotografije. Imate sada ovo sa Kinezima i sa ovim pljeskavicama u trenutku kada mediji saopštavaju da je 15. osoba zapravo izgubila život zbog ovog užasa koji nam se svima dogodio. Dakle, večeras imate, ili sutra, ne znam više ni ja, ili obraćanje predsjednika... Da, samo evo da budu jasni, mi snimamo 19. novembra, bit ćemo iskreni, danas će biti to obraćanje, da. Da, ne znam ni ja, kad ne mogu više ni da popratim kada se obraća. Šta mu može uopšte više da nam... Video sam da će biti tema 3. svetski rat i još po nešto, ali verujem da je akcenat na tome još po nešto. Dakle, prosto hoću da kažem da ne postoji više ništa što nije predmet borbe za glasove i za goli opstanak. Njima ti glasovi, meni je to jasno potpuno, njima ti glasovi znače ostanak na slobodi, znače zadržavanje sinekura, novca koji su od ovog naroda pokrali, znači im pozicije, funkcije, sve ono što u nekoj normalnom sistemu i u nekoj normalnoj zemlji, demokratskoj zemlji, ne bi mogli nikada da imaju. Pa mislim, taj put naš u Evropsku uniju i formalno to, kao mi smo na evropskom putu, pa da li vi mislite da bi ovi ljudi, recimo,
da neka Laura Koveši bude nadležna za njihovo procesuiranje. Vidite šta se dešava u Hrvatskoj, vidite da su uhapsili ministra aktuelnog HDZ-a, da Plenković ne sme reč da kaže, da on prepušta organima nadležnim i evropskim i nacionalnim da rešavaju to pitanje. Dakle, HDZ koji je jedna stranka konzervativna, nacionalna, koja je vrlo slična SNS-u i po tom koruptivnom potencijalu i aferama i svemu ostalom ne sme reč da kaže, zato što je deo Evropske unije, zato što zna da ako bi nešto rekao da je on sledeći. Da li vi mislite da bi ova vlast dozvolila uopšte da mi uđemo u taj jedan takav sistem i da li bi nama neko dozvolio ovakvima sa njima na čelu da uđemo u takav sistem? Nikad. Da, to je jedno duboko pitanje o kojem možemo, ali nekom drugom prilikom svakako, zato što mislim da smo mi od te Evropske unije, a i ona od nas vrlo daleko. Sad, meni je zanimljivo bilo, nisam pogledao te teme o kojima će biti reči, naravno u pitanju skretničarenja, klasično poprobanom receptu, Treći svetski rat, onom kuca pred vratima, očigledno ovde u Srbiji svakodnevno već 12 godina, ali ima jedan posebno zanimljiv segment u kojem verujem da će biti reči na toj konferenciji, pošto će ova emisija ići nakon toga, gledalci će moći da provere ispravnost naše, odnosno moje u ovom slučaju procene, a verujem i vaše. O čemu se radi? Dakle, i to će biti uvertira za našu sledeću temu, koju ćemo verovatno malo produbiti u drugom delu emisije. Radi se o zgradi Generalštaba. Kontekst ovoga o čemu pričam jeste izbor Trumpa, odnosno pobjeda Donalda Trumpa u Americi i to što je naša vlada odlučila da stavi, da uvrsti, da donese zapravo odluku, ako se ne varam, o rušenju zgrade Generalštaba, što je vrlo blisko povezano, zato što na tom mestu treba da se gradi jedan ogroman stambeno, poslovno, hotelijerski kompleks, ako se ne varam, ne znam koliko, 280.000 kvadrata, zet Jared Kushner, Donalda Trumpa. Da, to je jedan vrlo ovako kompleksan problem. Mi smo danas izašli sa jednim kao RERI, mi smo danas izašli sa jednim saopštenjem, dakle pokušat ću da budem koncizan, iako je tema dosta složena. Dakle, vlada Srbije je pre neki dan na sednici 14. novembra usvojila odluku kojom se skida praktično zaštita kulturnog dobra sa kompleksa Generalštaba i zgrade Ministarstva vojske. Dakle, ta zgrada je delo arhitekte Dobrovića, o njenom značaju ja kao pravnik i kao advokat ne znam mnogo, ali sva sreća pa radim u RERI-u sa arhitektama koje su mi ukazale na značaj tog kulturnog dobra, koje je, pazite sad, vrlo bitna stvar, stavljeno pod zaštitu 2005. godine. Dakle, 6 godina nakon što je zgrada Generalštaba bombardovana, ona je zaštićena kao nepokretno kulturno dobro i u toj odluci kojem se ona stavlja pod zaštitu, naloženo je kada za to dođe trenutak i kada budu uslovi finansijski, ekonomski, društveni i bilo koji drugi, da bude praktično restaurirana i vraćena u prvobitno stanje pre bombardovanja, upravo zbog tog njenog značaja kulturološkog. I autentičnog izgleda. I autentičnog izgleda, tako je. To je zapravo jedina zgrada, koliko ja znam, na teritoriji Republike Srbije koju je Dobrović zapravo neposredno radio, u kojoj je imao udela u tom nekom, da kažem, arhitektonskom smislu. Inače, objašnjavale su mi kolege da je on idejno osmislio i Novi Beograd, veći deo Novog Beograda i tako dalje. Dakle, jedan vrlo značajan stručnjak u toj oblasti i verovatno zbog toga Zavod za zaštitu spomenika kulture ovu zgradu i stavlja 2005. godine pod zaštitu. Pazite sad, ono što jeste moj teren i što jeste moja oblast i što pratim jeste, dakle, zakon. A zakon kaže, kada neko kulturno dobro skidate sa liste kulturnih dobara nepokretnih, u ovom slučaju, vi morate da poštujete istu proceduru koja se primenjuje kada stavljate dobro pod zaštitu. Šta to znači u ovom konkretnom slučaju? Mora da postoji akt o skidanju tog kulturnog dobra sa liste koji je obrazložen, koji sadrži elaborat stručni o prestanku svojstva koja su to dobro stavila na tu listu. Dakle, ne možemo reći da je ovde bombardovanje uništilo zgradu, pa sad više ne postoje razlozi da bude na listi, imajući u vidu da je, kažem, 2005. godine tek stavljena na listu.
Dakle, taj akt izrađuje samo i isključivo Republički zavod za zaštitu spomenika kulture. On je praćen stručnim elaboratom. Nakon što izradi taj akt, Zavod ga dostavlja Ministarstvu kulture, preko koga onda ono ide na vladu na odlučivanje. Mi smo tražili kao RERI u oktobru ove godine mišljenje i od Republičkog i od Gradskog zavoda, odnosno ne mišljenje, nego informaciju od javnog značaja, da li je neko pokrenuo postupak skidanja zaštite, da li im se neko obratio tim povodom i da li je sam Zavod pokrenuo takav postupak. Dobili smo negativan odgovor. Imamo izjave od pre 2-3 dana zamenice predsednika, odnosno zamenice direktora Zavoda Republičkog, koja kaže da se Zavodu niko nije obratio, da je vlada ovo uradila potpuno mimo Zavoda. I onda dolazimo do toga da imate odluku vlade 14. koja se ne poziva niti na Republički zavod za zaštitu spomenika kulture, niti na bilo koju stručnu instituciju, jednostavno donosi odluku samoinicijativno. I tu sad, ako mi dozvolite 30 sekundi samo da poentiram, dakle, ovo nismo imali čak ni od ove vlasti, pazite. Oni su do sada uvek nalazili nekoga u nekoj instituciji ko će da potpiše neku odluku, da mu podmetnu, on to potpiše i kažu, evo, imali smo saglasnost. Sada već klizimo u staljinizam, bojim se, zato što mi ovde nemamo, ovde je preskočena stručna institucija u potpunosti. Dakle, vlada je odlučila nekim dekretom, sopstvenim, preskačući nadležnu instituciju po zakonu, da prosto skine zaštitu kulturnu. Pa sutra će da skinu zaštitu sa nekog manastira, skinuće sa nekog drugog značajnog kulturnog objekta. Tako je jednostrano jer su oni rešili. Srušit će neku crkvu iz 13. veka i tu će da podignu neki hotel. I onda će da kažu po toj njihovoj estetici, ali ta crkva je bila praktično ruševina, evo mi tu dižemo hotel od 15 spratova, to će da bude sve luksuzno, ovakve stepenice, kako kaže predsednik, niste u životu videli nigde, evo jeste videli ovo negde. Dakle, sve se gubi svoju vrednost, prosto institucije koje su stručne za rešavanje određenih pitanja se preskaču i vlada na osnovu dekreta. Da, eto, nastavit ćemo u drugom delu ovaj razgovor o Generalštabu nekim drugim aspektima ovoga, ali eto, ja ću preporučiti pažnji naših gledalaca i sajt RERI-a gde sigurno mogu da pročitaju i taj činjenični opis koji se završava vašim zaključkom. Sada idemo na kraći blok reklama. Pauza pa nastavak emisije Bez pardona. Ponovo smo u studiju, moj večerašnji sagovornik, advokat i ustavobranitelj Jovan Rajić. Jovane, završio sam ovaj uvodni blok, prvi blok rečima da ćemo sada nekim drugim aspektima, malo onako političko-društvenim, pa i emotivnim, da se pozabavimo kada je u pitanju ovaj projekat rušenja zgrade Generalštaba. Podsjetit ću, ja sam čuo, sad ne znam da li ste i vi, oko 180.000 kvadrata će tu biti namenjeno stambenim jedinicama, dakle opet stanovi, razume sam 1000 stanova, oko 70-75.000 kvadrata će biti namenjeno parkingu, parkiralištima i onda ostaje još nekoliko hiljada kvadrata, nešto će otpasti, najmanji deo će zapravo otpasti, bi trebalo da otpadne na muzej i sada kad to uokvirimo, ja bih malo to uvezao i sa onim NATO bombardovanjem i evo, da li se vi slažete sa mojom negde opaskom, utiskom da ono što nije NATO pošlo za rukom, poći će ovoj naprednjačkoj vlasti, ovom naprednjačkom kartelu? Pa niti NATO, niti bilo kome ko je posle NATO-a to pokušavao. Dakle, pominjali su se različiti investitori, da budemo tu potpuno iskreni tokom godina, ali mislim da nikome nije palo na pamet da preko volje nadležnih institucija zapravo skida zaštitu, kao što se sad desilo, niti je pogotovo bilo kome padalo da šalje BIA recimo na sastanak u te nadležne institucije, kada oni ne pristanu da nešto potpišu. Ima tu dve stvari koje su vrlo meni interesante. Dakle, oni su očigledno uspeli da smene direktora, odnosno da nateraju direktora Republičkog zavoda na ostavku i da tu postave, koliko sam ja čuo i koliko sam informisan,
osobu od poverenja, uslovno rečeno, međutim ta osoba ne može sama ništa da uradi bez stručnih službi, znate. Republički zavod za zaštitu spomenika kulture je jedna, da kažem, visoko stručna institucija i tu da postavite partijskog čoveka i da on bude jedini tu koji se za nešto zalaže, da može sam nešto da uradi, baš i ne može. A druga stvar, tako isto ne može recimo da izradi taj elaborat, ne može da izradi sam taj akt bez saglasnosti ljudi koji tu rade i koji su stručni za određenu oblast. A druga stvar jeste položaj zgrade Generalštaba. Dakle, svi koji, ne samo koji žive u Beogradu, koji su bili i kada u Beogradu i znaju gde se ta zgrada nalazi, ona je tu strateški pozicionirana. Dakle, imate jedno ministarstvo preko puta, imate zgradu vlade koja se nalazi dijagonalno. Dakle, to je jedan čitav kompleks, ja bih rekao, bezbednosno vrlo osetljiv. Da tu gradite hotel, da gradite neke komercijalne sadržaje, stambene, poslovne prostore, bilo šta, to nije samo, kako bih rekao, neozbiljno i neukusno, to je potencijalno i opasnost po bezbednost zemlje. Dakle, nije to slučajno tu postavljeno. Dakle, ne možete prosto po meni, ne možete sve prosto posmatrati kroz neku, da kažem, estetiku, kroz neku komercijalnu vrednost. Dakle, ozbiljni ljudi koji bi trebali da vode državu, a kod nas je ne vode, nažalost, trebali bi da vode računa i o takvim stvarima. To što kod nas se to ne dešava i što oni ne vode računa o tome, ja bih rekao da je najviše naša odgovornost, zato što takve biramo, jeli? Sad evo da se nadovežem i jednom onako u njegovom duhu ciničnom, ali nadam se zaista tačnom opaskom gospodina Ponoša, Zdravka Ponoša, koji je bio i načelnik Generalštaba, on je primetio da bi to bilo rušenje i izgradnja svih tih čuda, izdanja, a bila poput slučaja da recimo talibani dobiju da na mestu gde su pale klubi znakinje grade neki hamam, recimo. Pa da, zanimljiva konstatacija. Meni recimo tu još jedna stvar vrlo interesantna, sad ste me podsjetili, ne znam, pošto se širi Beograd na vodi, pošto će da pređu tamo i na sajam, i to je isto jedan od problema ovog grada, šećerana, dakle, ne zna se gde će se završiti taj Beograd na vodi. Pitam se šta je dovoljno, gde je granica? Taj Expo i taj Lex Specialis koji je usvojen za Expo, koji nismo ni spomenuli, a koji je možda najveći problem. I ja sam više puta rekao da smatram da je to poslednja velika Vučićeva pljačka. Da će posle tog Expa on, da bi teoretski nakon tog Expa mogao da ode u penziju. On to neće verovatno uraditi zbog svoje psihe, ali nekako mi se čini da građani ove zemlje nisu svesni koje su potencijalne razmere te pljačke. Jer on je, ajde ukratko samo, tim Lex Specialisom koji se odnosi na Expo, sve praktično u perspektivi podveo pod taj projekat. Dakle, on, ako bi hteo sutra, ne znam, u Marinkovoj bari da radi neki projekat i da izuzme propise ove zemlje i da kaže ovo podvodim pod Expo, ovo je u svrhu realizacije Expo projekta, on to može da uradi na osnovu tog Lex Specialisa. Tako da, tu su granice pljačke koja će se dogoditi potencijalno nepregledne i nažalost, to će se saznati samo jednog dana ako neki ozbiljni forenzičari, finansijski, nadam se kad, a ne ako, uđu u institucije ove države i kada bude mogla, dakle, kada budu institucije nezavisni, kada bude mogla da se podvuče ta crta i da se vidi koje su razmere te pljačke. U tom kontekstu pitam se šta će nama još kvadrata, kako ćemo da prolazimo kroz ovaj grad. Ja sam jutros putovao sa Novog Beograda zbog ovog Šapićevog kružnog toka i semafora genijalnog kod Ušća. Ja sam putovao preko 45 minuta do posla. Ranije mi je trebalo, dok nije zatvorena Pop Lukina i dok nije bilo tog kružnog toka, trebalo mi između 15 i 20 minuta. Pa se pitam, kad se izgrade ti stanovi, dodatni hiljade i hiljade i hiljade kvadrata, kako ćemo da se krećemo po ulicama? To me zanima ovako kao stanovnika Beograda, ništa drugo. Da, ali primetan je sad već i trend neuseljenosti tih stanova, do pre koje godinu je bilo vidno da se oni popunjeni i osvetljeni, ali zaista, evo mi se ovde u blizini nalazimo Novog Dorćola,
zaista onako čudne neke stvari se dešavaju i sve čudnije. I taj Expo, odnosno vi sve vreme pričate zapravo o rizičnosti projekta Expo i nestavljanju u izgled mnogih nekih stvari koje bi trebalo građanima budu stavljene u izgled ako bi želi da promišljaju, recimo tako jednom projektu. Ali ajde da zaokružujemo negde ovu priču. Ja se svako nadam da će oni forenzičari koje priželjkujemo i vi i ja jednog dana biti predvođeni nekim ustavobraniteljima, možda baš i kolegama Jovanom Rajićem i Ivanom Ninićem, ja mislim da to dobar deo i publike priželjkuje. Ali da zaokružimo priču, recimo ja kandidujem, evo, jednu rečenicu baš kolege Ninića koji smo stavili za naslov ove emisije, bar za potrebe njenog YouTube izdanja, a to je da živimo u septičkoj jami od države. I kako mi da krenemo da isplivamo iz tih govana u kojima smo se našli? Pa, dakle, sami smo u suštini odgovorni za sve što nam se dešava. Ja mogu da razumem, ne mogu da razumem, nego neposredno sam i bio svedok toga kao član Republičke izborne komisije na pretprošlim izborima. Dakle, meni je jasno da se ovde izbori kradu. Meni je jasno da postoje izborne manipulacije. Meni je jasno da se kupuju glasovi. To je jasno manje više svim građanima ove zemlje. Ali, s druge strane, ako biste vi imali neku kritičnu masu koja recimo sa 70-80% kaže ne, sad je dosta, sad više nećete da kradete, sad ćete svi da idete u zatvor, sad ćete da odgovarate za ovo što ste radili, razumete? Ne može toliko da se ukrade. Nikad ne može toliko da se ukrade. Ni Milošević nije mogao toliko da ukrade. Kad je došlo do kritične mase, kad je došlo do tih događaja, kad je došlo na kraju krajeva, da budemo potpuno jasni, Milošević ne bi pao da nije bilo bombardovanja. Dakle, pitanje je samo koje se postavlja jeste koji je taj trenutak kada ljudi kažu, sad je dosta. Sad je dosta svog lopovluka, sad je dosta svega ovoga, nismo ni ludi, ni glupi, prešli ste granicu i sada idete. Ja se vrlo često pitam koji je taj trenutak. Nekad sam mislio da je možda taj trenutak Ribnikar, pa sam mislio da je taj trenutak Rio Tinto, pa sam onda možda pomislio da je taj trenutak sada Novi Sad. Ali očigledno da nam treba još. Pitanje je samo koliko je to još. Ja se nadam da je blizu. Da, ali da bi bilo blizu, ja verujem, to je moje lično zapažanje ne samo kao autor ove emisije, već i kao građanina, odnosno približavanje tog momenta bi trebalo da prinese i opozicija. Ja znam da vi praktikujete, odnosno ne volite da opoziciju kritikujete, iako ste uprkos tome što ste bili i deo Republičke izborne komisije, sećam i onog vašeg teksta za danas autorskog teksta, nakon svih tih procedura, iznali ste jedno svoje zapažanje, bili ste kritički, ali volite to da onako odmerite dobro. Međutim, sada, eto, i posle ovog protesta na kojem ste bili prvi govornik, se povela opet polemika u javnosti, opozicija negde između sebe počela ponovo da se onako nagriza. Zanima me da li iz ove sada perspektive i posle svih ovih postavljenih pitanja šta je dosta, posle kog momenta je dosta, ste bliži ipak tom stavu da malo sebi date slobode i kritikujete ponašanje i tu neku strategiju opozicije. Da se razumemo, kritikujem ja njih i lično i kritikujem kada razgovaram sa njima. Ja sam sa mnogima od njih i u prijateljskim odnosima i kažem im svoje mišljenje, ali ja prosto smatram da naš najveći problem trenutno nije opozicija, da je naš najveći problem trenutno ovakva vlast kakva je. I ja prosto to svoje ograničeno vreme koje imam i u medijima i uopšte u javnosti, naravno da ga koristim na način na koji smatram da je najoportuniji da prosto neki efekat to ima i da neki efekat postigne, a zaista smatram da imamo najgoru vlast u istoriji, barem ono što ja pamtim, a ono što sam takođe mogao i da pročitam iz istorije. Dakle, nikad ovakav nivo korupcije, kriminala i neposredne direktne veze države sa mafijom i sa korupcijom nije postojao. U tom smislu, hoću da kažem, da li je opozicija idealna? Naravno da nije. Da li smatram
da za promenu ove vlasti mora da se pojavi još neko, apsolutno da. Da li je ovo dovoljno? Nije. Neko će se pojaviti, ali ono što je suština, smatram da niko ne sme da otpadne iz ovog korpusa. U smislu da će ovu vlast morati da ruši jedna, kako bih rekao, organizovana opoziciona struktura. Bila to 1, 2 ili 3 kolone, potpuno je nebitno, ali u jednoj saradnji i u jednoj sinergiji. Zato što je ova hidra koja se nadvila nad nama vrlo opasna i vrlo organizovana. Možda je vodi jedan čovek, i vodi je jedan čovek sa gomilom nesposobnih oko sebe, ali ih je on vrlo dobro ustrojio, oni su vrlo disciplinovani, vrlo opasni i vrlo gladni, bojim se. Ali uzimajući u obzir upravo sve ove vaše reči i da budemo pošteni, ja se slažem s tim da je ovo vjerojatno najgora vlast, iako mi možda po godinama to ne pripada, ali opet čitajući istoriju, bavići se, takmičeći se iz istorije u srednjoj školi, zaista dajem sebi za pravo to da kažem. I ako je to već takva hidra, zar ne bi trebalo tim pre da odgovornost opozicije bude veća? Zar ne bi trebalo tim pre da opozicija sebi ne dozvoljava proklizavanje poput one protekle nedelje gde se lideri poput Aleksandra Ivanovića ćute, Dragana Đilasa prepucavaju nekim niskim, zaista banalnim stvarima u momentu kada, ako ništa drugo, bar iz pijeteta prema žrtvom, ne bi trebalo to da rade i ispoštovanja prema svim onim ljudima koji su došli čak i na one proteste, ste vi govori gde je padala kiša, gde je bio državni praznik. Nije to dobro, naravno. Ne treba. Ali oni sami daju materijal i vlasti toj hidri, ali i nama, na kraju kraja kritički nastrojenim medijima, koliko toliko nezavisnim, da polemišu o tome. Naravno da nije dobro da to rade, naravno da ne treba da se to iznosi u javnosti, naravno da je to pogrešno i naravno da svaki takav kiks i svaku takvu raspravu će ova druga strana zapravo da iskoristi, da to digne na kub što se tiče nivoa problema i da tu njihovu raspravu predstavi kao nešto što je dodatno problematično, ali meni je potpuno jasno da se takvi šumovi, ne bih zaista želeo da ispadne da ja branim opoziciju, ponovo kažem, naravno da sam ja opoziciono orijentisan u smislu da mislim da je civilizacijska obaveza biti opoziciono nastrojen prema ovakvoj vlasti. To je apsolutno, smatram za obavezu svakog mislećeg čoveka na kraju krajeva. Ali ono što hoću da kažem jeste da i opozicija i njihov rad, to jeste neka živa stvar. Dakle, dešavaju se kuršlusi, dešavaju se šumovi u komunikaciji, nije to na zadovoljavajućem nivou. Svakako se slažem da bi trebalo da bude mnogo bolji, da bi trebalo mnogo više ljudi da se svrsta sa te strane, ali ono što hoću da kažem jeste da vrlo često mi govorimo trebali bi ovako, trebali bi onako, onda kada treba da se stane na tu stranu i da se bude u tabloidima 365 dana godišnje, onda nema baš mnogo ljudi koji su spremni da žrtvuju svoj neki luksuz i svoje vreme i svoj komfor da bi to radili. Tako da u tom smislu ja njima dajem neki kredit oročeni, ograničeni, u tom smislu da dakle smatram da nisu uopšte u zavidnoj poziciji, ima ih mnogo takođe, s druge strane su svi resursi, sav novac, sva državna sila, dakle ova vlast zloupotrebljava sva ministarstva, zloupotrebljava ministarstva sile pre svega, vojsku, policiju, pričali smo malo pre o BIA koja upada u državne institucije, dakle, vrlo je teško boriti se protiv jedne autoritarne vlasti. Dobro, jeste ih mnogo sa one strane, ali s druge strane meni se čini da je mnogo i opozicije, da je mnogo stranaka pokreta, da smo izgubili neke tradicionalne stranke. Evo, Demokratska stranka se sada nalazi pred izborima, oni negde i svedoče jedini, možda iako su bili najprokazaniji medijski, oni jedini svedoče možda i parlamentarizam unutar svoje strukture, vidjet ćemo šta će tu biti, ali generalno meni se čini da je neophodno provetravanje, da je neophodno možda neke maske da padnu kako bi se ta oštrica opoziciona, izoštrila
zaoštrila i kako bi se isprofilisali neki ljudi uz eventualna pojačanja koja ste sugerisali. Ne mogu vam dopustiti da napustite studiju, iako smo ušli u završnicu emisije, bez da se dotaknemo još dve stvari. Na prvom mestu Rio Tinta, jer sada je ova tragedija, ovaj zločin bacio u senku Rio Tinto koji je bio aktualan projekat Rio Tinto sve ovo vreme. Šta ima tu novo što nam može sada provlače dok se bavimo mnogim drugim stvarima? Pa to ćemo saznati naknadno šta nam provlače, kao i obično, ali ono što je sada interesantno jeste ova takozvana scoping studija, dakle, koja je trenutno na razmatranju i to je studija koja se bavi obimom i sadržinom procene uticaja na životnu sredinu, dakle, to je jedna faza koja dolazi pre same studije procene uticaja na životnu sredinu, koja treba da odredi zapravo obuhvat te studije. Dakle, investitor to podnosi ministarstvu, ministarstvo odlučuje o tome, odnosno daje saglasnost ili ne daje na to. Protekli su svi rokovi za odlučivanje po toj studiji i dalje ne znamo kakav je stav ministarstva i kakav je odgovor. Ja pretpostavljam da se u kontekstu svega ovoga o čemu smo danas pričali zapravo vaga šta će se dogoditi i da će nam to biti u nekom trenutku saopšteno. Ono što, pošto nemamo mnogo vremena i što mislim da jeste ključ cele ove priče, a ono što IRERI tvrdi od početka, jeste da mi zapravo ne možemo da verujemo ovoj administraciji i ovoj državnoj upravi i ovom na kraju krajeva ministarstvu životne sredine i ovoj vladi, da će na kraju moći da donese nezavisnu odluku koja je zasnovana na činjenicama, da će moći da kaže, kada dođe, na primer, do te studije procene uticaja na životnu sredinu, kada treba da donesu rešenje i da kažu daje se saglasnost ili se ne daje saglasnost, jer je ovaj projekat štetan po životnu sredinu, da će neko tamo moći da donese nezavisnu odluku i da kaže ne, ovo nije bezbedno, ne dajemo saglasnost. Već da će neko u svakom slučaju se naći ko će to potpisati. Evo imate poslednje događaje koji nam to potvrđuju, imate nadstrešnicu u Novom Sadu, imate Generalštab, uvek će se naći neko ko će nešto da potpiše. I da se vratim na ono što sam rekao, što ste vi u stvari citirali iz mog govora na početku, kojim institucijama mi možemo da verujemo u situaciji kada institucije nemamo. Dakle, ne postoje institucije koje mogu da se odupru takvom pritisku izvršne vlasti i takvom pritisku, da budem do kraja jasan, predsednika Republike, koji otvoreno lobira za ovaj projekat i sve ostale koji su protiv njega naziva izdajnicima, stranim plaćenicima i kočničarima našeg ubrzanog razvoja. Sam pročitao sam ovde jedno pitanje, pošto ne možemo, ima ovde mnogo tema, i pravosuđe, i BIA, i zaista svašta, ali evo nešto što je zanimljivo, mislim će biti zanimljivo i gledalcima pre onog mog drugog pitanja, koje nam je zajedničko, mislim da znate o čemu se radi, ali moram da vas pitam za ovo. Vlada Srbije je usvojila predlog zakona po kome bi više javno tužilaštvo poslao nadležno za krivična dela na Kosovu. Pa me zanima da ste upoznati sa tim, iako jeste, šta je poenta toga, da li je to realno? Da budem iskren, nisam upoznat sa detaljima, ali mislim da je sve to sad na osnovu toga što mi čitate, mislim to je prosto Vlada Srbije se odrekla zapravo suvereniteta, a pogotovo se odrekla bilo kakvih pravosudnih ingerencija na teritoriji Kosova i Metohije, tako da s te strane to mi deluje kao još jedna predstava, još jedna šminka za našu javnost i za glasače ovde. Dakle, Vučićev standardni igrokaz kada je u pitanju Kosovo. Da, ovo sam planirao da pitam pomenjenog kolegu više puta Ivana Ninića, ali nisam stigao jer i nas su teme tada... On vam je bolji sagovornik za tu temu. Apsolutno, ali eto, teo sam da ne propustim, da ne zaboravimo, ali možda se krije iza ovoga želja, rešenost da se obračunaju sa možda Milanom Radojičićem, Zvonkom Veselinovićem i ostalim tim pripadnicima tog kružaka intelektualnog. Mene zanima sad za kraj da se dotaknemo malo, eto, da relaksiramo, mada koliko je to relaksirajuće, nisam siguran, i naše Crvene zvezde, pre svega fudbalskog kluba, a iskren da budem, ja ne samo da ne stižem sad već da gledam i ovu Ligu šampiona, nego nekako mi je pripala muka. Ne znam zašto, ne mogu to da objasnim, ali nekako ta činjenica da je i tu ta mafijaška hobotnica okupirala našu
Zvezdu, nikada se nisam ovako osjećao i nikada ovako nezainteresovano, apatično u pogledu toga i gledajući sve ovo o čemu pričamo i kada je država u pitanju, ja se bojim i tog Zvezdinog sunovrata po odlasku, daj Bože što bržem ove vlasti sa scene. Da. Pa, meni su tu nekako, trudim se da odvojim Zvezdu od ljudi koji trenutno obnašaju te čelne funkcije u Zvezdi. Nije Zvezda Zvezdan Terzić, nije Zvezda ni Dragan Džajić, nesrećni koga ovako pod stare dane iskorišćavaju, ucaraju i ucenjuju. Nije Zvezda ni Nebojša Čović u košarci. Nekako zaista se trudim da ne dozvolim da mi politika i mafijaške strukture unutar kluba ogade klub koji volim. I nekako trudim se da to odvojim, biće Zvezde i posle njih, bilo je Zvezde i pre njih. Ali kakve? To je dosta interesantno pitanje i to je pitanje pre svega finansiranja profesionalnog sporta u Srbiji. Ako imate ozbiljnu državu, ako imate ozbiljnu strukturu, onda ona se ozbiljno bavi finansiranjem profesionalnog sporta, finansiranjem i postavljanjem amaterskog sporta, koji je takođe vrlo značajan. Ajde sad kad ste rekli kroz šalu na kraju, ja se stalno raspravljam, imam dobre i drugare, prijatelje, rodbinu, tasta koji navijaju za Partizan, kojima sada smeta ovo što se dešava u Zvezdi, ali nekako ti partizanovci, oni ne sećaju se nekako, zaboravili su i Toleta Karadžića, zaboravili su i Tadića, zaboravili su i Rasima Ljajića, zaboravili su ono kad je Partizan 5 puta bio šampion za redom, 6 u fudbalu, kad niko drugi nije mogao da bude, zaboravili su kad je Dule bio 10 puta šampion u košarci, kad je Partizan imao veću podršku, ne veću podršku, nego imao podršku kakvu sada verovatno ima Zvezda. Nije dobro ni jedno ni drugo. Ja to pokušavam samo da skrenem pažnju. To govori o bolesti ovog društva i bolesnom odnosu prema sportu. Ako vi dođete sutra na vlast kao navijač Zvezde, pa nećete se voditi time kome ćete da pomognete i kako ćete kao da dajete iz svog džepa, nego treba da napravite neki održivi sistem finansiranja u nekoj meri u kojoj država treba da pomaže. I da li uopšte treba da pomaže, to je takođe pitanje. Da li treba da pomaže ili treba da se ide ka privatizaciji? Dakle, ali u svakoj ozbiljnoj zemlji se napravi sistem i napravi se postoje neka pravila koja se poštuju, a ne da imate Sinišu Malog koji zove nekog tamo funkcionera javnog preduzeća kome kaže dajte 10.000, 50.000, 100.000 Zvezdi, šef će to znati da ceni. To govori o tome koliko je ovo društvo duboko bolesno. Ja bih samo dodao, evo i time završavamo, da primetne su promene sad recimo u fudbalskom klubu Partizan, ali čini mi se da naši prijatelji navijači Partizana ne primećuju tu neko izražavanje ljubavi novog rukovodstva prema vrhu ove države i onome ko personalizuje ovu vlast i državu. Pa videli ste u prvom intervjuu Predraga Mijatovića zašto je on doveden tu. To je potpuno jasno svakome, tako da apsolutno, ali zaključio bih ovim pitanjem koje sam postavio Dušanu Milenkoviću, političkom konsultantu, inače dokazano navijaču Partizana. Da li bi navijači Partizana oprostili sve samo kada bi postali uspešni? Zaboravili zapravo na sve njihove uzvike i povike i negodovanja protiv države, odnosno onoga ko personalizuje ovu vlast, kada bi zaređali sa nekoliko titula? Nije znao da mi odgovori na to pitanje, a ja mislim da bi. Teško je to reći, ne bi da ih unapred osuđujem, ali kao rivalima, evo, mogu da kažem da podržavam njihov borbeni opozicioni duh koji je trenutno koji je trenutno primetan i vidim da ni ova nova uprava u fudbalu nije uspela da ih ubedi u svoje časne namere, kao što nije uspela ni mene, kao ljubitelja sporta pre svega, a onda zvezdaša. Ispratit ćemo u svakom slučaju. Ovo nepuno hvala na izvodnom vremena. Hvala vama na pozivu, uvek zadovoljstvo. Poštovani gledalci, bilo je ovo novo izdanje emisije Bez pardona. Moj sagovornik večeras bio je Jovan Rajić, advokat i ustavobranitelj. Vama hvala na pažnji i do sledećeg gledanja.